Evo ga ljudi, ja živim piću, sad će fispo, ne brinite. Inači, imamo problem. I igramo na šajne daki blok, ako vidite zašto sam tako, e pa imamo ovo super moćinu. Kapo, skinut ću je. Bode na skin, znači ljudi, i to je to, samo da uradim nešto, da ne bude ovako da nam, ne to. Sad ću ljudi. Evo ga ljudi, evo ga Fića, Fiću kaže nešto. Evo ga ljudi, ajme da krenemo odmah. Ajde, ide. Čekaj, imamo zemlju, ne odmah. Kako si dobio? Samo, a ti imaš? Ne. Ja sam, ne već zajedno. Ajde Fiću duši. Čekaj. Ja ovo ću kući nam kad budemo na... To ljudi... Gledajte ljudi, što sam dobio? Uuu, ljudi, nemoj bolim da isprobavaš što ćemo poslati. Ej, ljudi, evo vam, ej. Vi sklonite se, ja možem... Mislim ću ga... Evo... Uuu, što je ovo? Evo ga za... Gle ovo što sam ja dobio. Uuu, gle ovo! Mhm, Fiću, pogledaj ovo što sam... Uuu, gle ovo. Kako te ja udam? Nemoj, ubit ćeš me sigurno isprizati. Ali pogledaj koliko imam srca. Udari me, ali... Ostrela! Ima beskonačno! What? Samo nemoj mene. Uuu, kako dobre stvari. Čekaj, ovdje se ću... Pokaži ono ljudima tamo, da Ender zmaj ima nešto. Čekaj... What, Ender zmaj? Čekaj da skočim. Uvidite! Ja u nore pucam. Ne znam kako se brže to zove. Znači, ljudi, možemo tu da uđem... Daj meni malo, dakle... Znači, ljudi, ako hoćete ovo... Ako hoćete... Uuu, zlatna enchantovana, jabu! Fiću, nemoj da me udaraš. Ne znam šta će nam ovo... Torta! Gde ovo da postavim, ovdje? Ona pravša često... E, tu ću vesu. Super, onako mi treba. Evo ga cvet. Gde da ga postavim? Meni je imen to. Čaj! Opa! Šta? Uuu, što si dobio? Ima blok! Ja ću ovo da skinem. Ovo sam dobio. Ma super, ovo ćemo da prekopamo. Dobro, ja sam Fiću sklon se dobio. Super! Kako ovo dobro, ovo ti lagano s ovim prežirom. A mi se ovo čini ovo dijamantska jest. Ovo je dijamantska sekira! What the fuck, koliko dobre... Koliko dobre lootuju, znači ljudi, ako vam se ovo sviđa, svi bacite like i subscribe da znam da hoćete još ovo. Šta radim ja? Moram ovo da začuvam ovo ako mi se... Reklamo, izvinite ljudi. Ljudi... Kako? Ajde, postavi! I sad on može se sruši, znači, sad ljudi on beskono... Al, odak? Kako? Pogledaj, može se sruši. Pa dobro, pa da stvarno. I ovaj laki blok. Postavi ga. Ne, sruši ovo, pa ćeš... Čekaj, gde je pikiks? Al te... Odakle imam pećnicu? Kako? Ne znam, gdje ću postavim ovdje? Gdje sto? Moja Fiću ti bra... Bo ti ovo šareno, ovo... Ti sve... Ovo, vidimo! Ma stavi svoj čest. E, vidite što sam dobio, opa, med. Imam pikje! Kako se čuje? Imam pikje! Koji? Da li ti treba? Ne. Drven, jao. Koji si malo ja da uzimam? Či ljudi ako hoćete... Nešto zlo... Oro. Vjerova, ću jedna glika. Pogledaj šta sam dobio. Šareni pikjeks. E, Vjerova, gledajte. Gdje mu kao kopa. Što? Joni, šareni pikjeks. Gledaj sad ovo. Ovo nije normalno. E, bravo. Ovo nije normalno. To ću da stavim. Što što bacio? Ja ništa nisam bacio. Ljudi! What? Šta je? Šta je ovo?
Bacimi. Ne, pašte možete, stavite... Ma bacimi. A vidi, imamo i ovo. Šta će da mu damo, ajde, ođu da mu damo za ukras. Kako će da ga nazvamo? Nazvat ćemo ga... Miško, eto. Šta? On će zove Miško. E, gde si Miško, on, pa on. Miško, šta jediš Miško? Ništa, jedem. Vidjel, imaš te hranu, tako da ja sam malo gledan. Ima tortu. Postavi je. Daj jedemo. To je to? Kako ukusno. To je opasno. To je opasno. Viću stavi u čest. Čak i ja imam ovo da zapamtim ti. Ja sam stavio. Gde? Što si moja tu da staviš? Vi si to ovdje. Nema veze, ali ne zem. Šta će na TNT stvarno? Imam jednu kapicu za tebe. O, lubenica, super. Evo ti kapica. Ne znaš šta ti nam... To nam služi da... Uzet ću... Mislim, posle... To nam služi da dišemo pod vode. Evo, još jedan cvet. Možemo preko cveta. Šta? Šta je ovo pa sad? Pa pistolj šta? Ti pljuješ, brate, to pljuješ. Gde si to? Ti pljuješ. Daj meni. Baci mi da vidiš kako ću ja da pljujem. Ajde. Pogledaj kako pljujem, a pljujem iz usta. Da. Znači, ljudi pljujem. Ajde samo jedan. Dobro, čekaj, moram ovako, čekaj, bude tako. Uzmi sve stvari. Ljudi, koliko ovo jako. Počem. Ajde, baci, šta bude. Šta sam dobio? Ništa. Šta ovo daje? Znači, ovo je preko. Znači, rainbow. Mi će ovo... Ja mislim da sam mako veliki. Niš. Ovo je redstone. Čak sad ću da im. Redstone. Nismo baš veliki. Redstone. Ne znam, nije to. Ostavio sam redstone. Ne, dobro, nećemo to da rušim. Ne znam, šta će. Super, zadnji. Ne, fiči, skoni se. Znači, mi ćemo ende z malo ganu da pobedimo. Ne, kak ti kopa, skoni se. Da, da vidim. Oni šarni ili... Ne, to je blok. Oma, super! Znači, još bolje, znači kuku... Kako je ovo... Stavi ga. Kuku ovo... Izvinite, reklama, znači... Kuku je ovo... Koliko ovo vredno, znači, sad sam dobio i ovaj, mač. Često. Koliko ovo dobro, znači. Ne, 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 često, sad ću i ovaj da postavim. I to je to, ljudi. Evo ga, ljudi, ovdje će da završimo video i pokaži ljudima, okreni se da im pokažeš koji si lucky blog, koji si blog dobio, ne lucky blog. Okreni se. Znači vidite kako, i taman onda izlazi sunce, i ćao, vidimo se.